saznanje o tome šta se može da se dogodi. Nijem put, moram vas. Hajde se vidim. Slobodno koliko. Nije u redu, nije. Pa vidi po vama da nije u redu. Samo malo tiše, molim vas. Naravno. Koliko? 95-60. Ko ptičica? Pa, možda sam malo i oslabio u bolnici, znate. Ja sam i takve konstitucije. Profesore, Sokola, malo mesa ima, ali je soko ptica ponegod. Kad vam kažem, priti se ptičice. Znate, vrti mi se u glavi i muti mi se pred očima, kolabirat ću, čini mi se. Ma nećete, skoro da je u redu. Da, ali skoro nije isto što i u redu je. Ja znam da vi hoćete da me utešite, ja sam vam zahvalan na tome, ali znate šta, sestra Anđela, iz vaših usta bi ja čuo i najcrnju presudu. Sestra Anđela, a zašto ja još uvek nemam dijagnozu? Rezultati se obrađuju po redu. Doktor Jovanović će vam pretpostavljam ujutru sve razjasniti. 95-60. A da niste dodali? Jeste, sigurno ste dodali da se ja ne bih uznemiravao, tako? Kao, prosim. Znate šta, ja znam, kada su sistolni i dijastolni pritisci tako blizu da postoji tendencija izjednačavanja i da nastupa kolaps. To je teoretski moguće, ali praksi vrlo redko. I razlika vam je sasvim dovoljna, verujte mi kad vam kažem. Ja se ne bojim. Mada ne mogu reći da me nije strah, znate, ali ranije sam imao dobar pritisak, sada ne. I to me zbunjuje, to me uznemirava. Profesor, vi i ovde niste zbog pritisaka. Vi imate nedefinisane bolove u predelu abdomen. Nećete kolabirati kad vam kažem. Časna reč. Časna reč? I vi ste sigurni u to? Da te rečete sa činjenicama i diagnozama, profesor. Živi ste. Niste baš najzdravi, ali ko od nas može da potpiše da je u potpunosti zdrav? U ostalom, zato ste i ovdje. Da biste ozdravili. I kad izađete odavde, bit će kao da se ništa nije ni desilo. Zaboravit ćete nas, profesore, sve. Neću vas zaboraviti. Bolnicu možda. Vas sigurno ne. Profesore. Vašu posvećenost, vašu profesionalnost, etičnost i vašu lepotu. Hvala na komplimentima. Nisu to komplimenti, već činjenice. A ja baš volim komplimente. Činjenice me ponekad uznemiravaju. Konačno su bespogovorne, pogotovo me nerviraju bolničke činjenice. A šta vas to nervira? Smora. Nisam razumeo. Daveš, profesore, daveš. A pretpostavljam da ima takvi bolesnika. A možda postoju takvi zato što imaju strah od smrti. Pa to nema veze sa strahom od smrti. Ljudi umiru na način kako ih doživeli. Oni životni veseli, oni koji su stalno bili u nekoj akciji. E oni umiru u nekoj... Kao na filmu, jeste li gledali Brusa Willisa Umri muški? Ne. E, odjednom, skoro s osmihom, kao i tu. Ne predali. Oni koji su celog života smetali sebi drugima. Te, hoću kakim, neću kakim, bilo prostite. Ja ništa je što volim spontano. To govori da između nas nema barijera, je li tako? Znači, oni koji stalno pitaju zašto, a nemaju ni jedno zato. E, oni umiru dugo, teško, smaraju i sebe i porodicu i nas. Ni da odu, ni da ostanu, a moraju da ođu. Ovo mi to je onako literarno. Aj, hvala sam teki srpski profesor. Nije to literatura, već hodati iz sobrale bolesti. E pa, moram da idem, imam još bolesnika. Odlazite zato što sam ja davež, smor. Ja to nisam rekla. I umreću tako, smarajući i sebe i okolinu. O, profesor, vi ste jedan šarmantni profesor
ja ne znam. Evo, priznaj. Priznanje se traži u policiji, ne ovde. E, onda ću ja vama nešto da priznam, ali pa ne mogu tako kada ste u pokretu, evo, molim vas. Znate, ja sam vas sanjao. Pa to se podrazumeva i ja bi mene sanjao. Da, ali kad već insistirate na tom mom priznanju, evo, reći ću ja vam... Ja ništa ne insistiram, ali ako vi baš hoćete, izvolite. Znate, bila je noć u tom mom snu i prozor je bio otvoren. Dobro. Nije bilo hlado, bilo je izuzetno toplo. I vi ste stajali između mene i prozora. Verovatno sam bila u noći s meni, pa obilazila bolesnike. Ne, niste imali bolničku uniformu. Niste imali ništa. O, profesore! Baš ste to sanjali. I kako sam bila, šta sam vam radila, profesor? Dobroveče. Dobroveče, izvolite mi. Pa, pošto sam u bolnici, izvoleo bi jedan krevet. No, a da nisam... Ja bi tebi rekao što izvoljevam još. Gospodine. Borislav, Bora Matijević, bikan za prijatelje. Poslali me sa prijatnog u sobu 415, šta me gledate tako? Doktor Jovanović je samo rekao da dođem u četvrtak uveče, sve po redu i po propisu. Doktor Jovanović je moj prijatelj. Tako dakle, i vama. U redu, smestite se. A koji je moj krevet? Koji je slobodan? A ja bi više voleo ovaj, pored prozora. Ej ti! Ej ti! Aj se menjam! Šta ti fali na ovome? Znate, tu mi je blizu prozor. Aj zbog cigareta. Molim? Zbog cigareta? Molim vas, smetite se ovde! Imate tate za podmjenje. Ovdje, ukoliko vam nešto bude bilo potrebno, vidite ujutru u 7:30 i ukoliko budete slušali muziku, molim vas da to bude tako, da ne uznemiravate druge pacijente. Znači, ako pritisnem ovdje, onda ti dolaziš? Ja ili neko od dežurnih medicinskih sestara. E, ako ti ne budeš dolazila, ja neću ni da pritiskam, pa makar ruka. Nećete uvjeti, nemate razloga. Ako ti ne budeš dolazila, oću sigurno. Doći ću ako bude bio moj red i ako bude bilo izuzetne potrebe. Pa gde ćeš izuzetnju potrebu od mene, a? To bi bilo sve. Idem. Sestro. Ja sam bio zahvalan i nadam se da ćemo se češći. Odi neću. Jao, anđela, nebesko ime. Dok ne dolazi u obzir. Ja samo radim svoj posao i molim vas, nemojte na takav način da me vređate. Dobro, dobro. E, a ti onda udovolja kupi neko cveće, neki lep kupi, to kao da jer može. Sami ćete mi kupiti kad budete odlazili odavde živi i zdravi. Laku noć! Dobro, dobro. Ha, da vidimo komfort. Se, Franđo, molim vas. Izvoči. Pa šta je ovo? Pa ja sam tražio da bude sam u sobi. Ja stvarno ne radim smešta. Ako doktor Jovanović rekao... Opa! A meni su mi to malo na smetnji, a? Da odem ja? Pa bi ja, ali se ne može. Čim si u bolnicu, ne može se drugačije. A, cimer? Otišla sam. Laku noć, profesore. Laku noć. Laku noć, gospodine Matijeviću. Lutko, za tebe pikam! Cimer, aj se menjamo. Evo, pitaj ti mene nešto, ja ću odmah da ti uradim. A cimeri smo, ljudi smo, kolege smo, jeli, a? Ja tebi, ti meni.
Solidarišemo se, a? A da pređeš. Dobro, dobro, pitaćeš i ti mene naš. Profesore, a šta predaješ? Srpski matematiku, a? A šta? Pojeli nam đaci jezik, pa si zanemeo, a? Možda ti ja nisam nivo, a? Samo da znaš, nisam ni ja loš. E, cimete! Slušaj. Ja ću brzo da zaspim. A po kojim slučajem budem struga u snu? Samo ti mene cimi. Samo, molim te, nemoj da mi cokoćeš ono. To me opasno nervira. Mogu bi onako u snu malo ti dam preko pička. Gospodine, nije vam ovo zatvorska bolnica. Tačno? A ti znaš gde si, a? Boga mi, ne bi se reklo po tebi. Imaš i ti neku životinjku što te grize po stomaku, a? Oj, ja. Aj, nešto pozadi leđa. Al, ne dam se ja. Doktor Jovanović je moj dobar prijatelj i sve će on to da sredi. Da znaš. Profesore, a tebe malo strah? E, slušaj, ništa ti tu strah ne pomaže, još ti i gore, kad ti Bikan kaže. E, ovako, ako tebe slučajno uvati neki strah, samo ti mene cimni i nema problema, a? Pa šta ćeš onda, vidim reka kisi! Takvi kao vi, na izgled puni snage, takvi umiru najpre. Hipertenzija vam je u gornjem registru. Razbi me pritisak ako si na to misli. Evidentno. Ma jedi ko! I to znaš pa još ima. Pa to! Dobro večer, gospodine. Imamo čurbasti na žaru, crevca, srceta, jagnjeću glavu škembeti. Razna gotova jela. Jagnjeće sa ražnja, praseće sa ražnja ispod sača i veliki asortiman domaćih i stranih pića. Kod mene, na Ibarskom drumu, u ran mom raju. I prvoklasna muzika, najbolja grla. Eto, to imamo. To što si ti meni namenio, to slobodno zadrži za sebe. Mogu sam da pretpostavim. Ibarski drum. Ako kojim slučajom i nekom koincidencijom preživiš, svrati, moj si gost, da te malo podnagojimo, a možda ti i nabacim nešto. Hvala. Jeli, profesore? I koji ti je? Ja sam ovde na ispitivanju. Pa ja sam na ispitivanju. Ja moram...
završim još neke beleške i da se odmorim. I ja vas molim da to poštete i da uzmete u obzir. Ukoliko vi uopšte nešto možete da poštete. Samo ti šljake. Gde ti brani? Suprotnog pola. Nemoj da te nisam upozorio.
a zidovi, jo, zidovi okrečeni tako. Ustalasala polja sa šljivicima i tarabama, a iz nebesa plavih, vedrih sve to posmatraju. Car Dušan, vojvode Stepa i Višić, Karađorđe i Knjaz Miloš. Pa kako li vam se slažu ta dvojica poslednja? Pa na suprotničnu zidovima, pa nisam ni ja budala. I gasi bre tu klimu iz gore smo. 24 je propisano. Pa dobro. Koliko ti ugreš, ja ću da razladim. E pa, sad ćemo da vidimo. Ćete vi odavljati. E, je, pa čekam da dođe. E, pa letit ćete kad ona. Pa ću pre toga da je presvučam. Ko je zvao? Ja sam zvao. Čemu se radi? Sestra, ovaj ovdje hoće da ukvari klimu. Mene je nagovarao. Nije tačno. Nije tačno vas slavio je sobu. Moja nebezbednost je ovdje ugrožena. Ovaj ovdje hoće da me bije. Svađa, pa, vojno, da mu nađete drugi smeštaj. Da li je nekome loše? Jao, meni je vruće izgore. A meni je hladno, smrcao sam se. Pa šta vi mislite? Da sam ja vas pitatica u obdarištu? Odrasli ste, sredite se malo. More, vi ležite. Ležite. Ovo je bolnica, sram vas bilo. A vi dajte. Reknite da zrskate za svaku sitnicu. 22 stepena. Jel' dobro sad? Spavajte malo. Ovo je bolnica, ja imam posao, shvatite. Skrađala, molim vas da kažete doktor Jovanoviću. Doktor Jovanović. Doktor Jovanović. Pun je više njegovih pulena u ovoj bolnici. Sve možda mojega. Mislite li vi, gospodo, da se čao svet? Oko vas vrti, zato što imate vezu, doktor Jovanovića. Zbog vas. Pa sam sad napustila bolesnike soba 234, dva sprata niš, kojima su dani odbrani, kojima zaista treba nega i pažnja. Neće dočekati ni prvu kišu. A ja se s vama ovde manjim. Zašto? Zato što imate vezu, doktor Jovanovića. E pa i ja imam vezu. Kao i vi. I to što ste mi simpatični kao Tom i Jerry, neće da traje večer ako nastavite ovako da me šikanirate. Spavanje! Joj, ja mi je dobra! Bartnici! Što volim te žestoke! Moj broj! A? Šta kažeš? Spavam! Jao, kako ti bude ladno na novom groblju? Neće da sahrani vaše bolje. Ja se neću sahraniti jer ja nemam namere da umrem. Sutra vidimo. Šta je to? Dobro, dobro. Sutra vi nećete više biti ovdje. Pa mogu da vas zapale i da vas bace u kontejner i nije me briga. I pustite me na miru, pustite me na miru, svi! Ako prdneš, umrećeš.
ništa. A doktor Jovanović zbog vas upravo i ne želi da dolazi. A ne želi da ga blamira. Doktor! E sad ćemo da ga pozovemo. Hoćeš i za tebe nešto da ga pitam? Ja umem sam da brinem o sebi. Mobilan pretplatnik nije dostupan ili je isključio telefon. Ma sremam se u vizitu, samo gubim vreme ovde, vikend, bre, ima raj da bude pun kioko. Bure, idem ja odavde, pa ću da dođem kad god sam dođem. A, da znate da ste potpuno pravo. Tačno potpuno ste pravo, dragi moj gospodin. I verujte mi da mi je sa vama bilo izuzetno prijatno. Ni malo niste dosadni. Znate, ja mislim da je sve to bio mali jedan nesporazum. Da ste se, eto, da kažem, malo ste iskriznuli skolost. I da je sada sve u redu. Evo, evo, obećavam da ću jednog dana doći u vaš rad. Evo, obećavam. E pa, bilo mi je drago, izvola. Pa kad me baš toliko voliš, onda ostaje. Šta, pa šta radite to? Pa to je moj krevet. A gde piše? Pa, ja sam prvi došao, ja sam prvi ovaj gunjer. A ja sam drugi došao, ja sam drugi leg u njega. Ne podosim sa znanje da neko leže u mojoj posteljini. Ma evo ti tvoja posteljina. Ma šta će mi sad kad ste u prljavu? I šta ćemo sad? Posteljina u kopašće. Sad više ne možeš ni na tvoj bivši, ani na moj sadašnji, mislim, krevet, ani obratno. Znaš šta? Najbolje bi bilo da ti lepo paš. Pa da, u ponedeljak će da se već nađe neka slobodna krevet za tebe. E, a možda i gepneš dotle. Ali vi ste rekli da vi oglasite. Pa i otišao sam. A vaš raj će biti prepun za vikend. Moguće da vas i osoblje potkrada. Ništa se ti ne boji. Ostane dovoljno i meni, ima i od čega. A vaše pevačice, pa bit će duže bez vas. Vratit ću se ja njima remontovan. A vaša žena, vaša deca, pa zar ne bi bilo lepo da provedete vikend sa njima? A dotle će verovatno da se nađe i neka soba i... Dve žene i četvoro dece, profesore. Jedna bivša, druga sadašnja. Deca, sva sadašnja. I svi će oni sutra da dođu u posetu, vidjet ćeš. Jebote, a ne bi bilo pa da dođu isto vreme. Da pozovem Vukicu, ovu sadašnju. Zvoni, a ne javlja se. Zvoni. A gdje ti, profesore? A što ti stalno brineš moju brigu, a? Nije to vaša briga, nego moja. Vi meni život uzimate, sad i posteljinu. I celo život mi neko nešto uzima. Nešto što je samo moje. Tako su mi uzeli pre 7 godina mesto na fakultetu i šutnuli me u šugavi institut. Nisam im bio podoban. 20 godina sam ja gradio svoju karijeru. 20 godina. Bio sam precizan, bio sam egzaktan i besprekoran. To što šire odvratnu laž o moje veze sa studentkinjom. Prosek 9.50. Sa crnim očima koje sam ja video, ja gde je ona sedela. Ma gde se delo, ja sam video te crne oči i trepavice. I u jednom trenutku učinilo mi se da između tih trepavica vidim Susu. I sačekam je posle predavanja, pitam
Zašto suze? I tako je sve krenulo. Slučajno, nevino, nežno. Kresna si, studentkinjo. Profesore, svaka čast. Bravo. Na pamet ono, znaš, odmah se vraćamo.
Šta će da brojam se, Stanko? Idem samo malo da mi istrkinišu, pa se vraćam zdraviji i bodriji. E, kucat ćeš sondu. Profesore. Želi ti dobar apetit. Nije ništa strašno i ništa ne boli. Vi ste veliki i hrabar momak. Idemo. Idemo. Sprađao se, sprađao. A zašto vi njega držite pod rukom? Zašto da ga ne držim? Crkni, kelerobo! Idemo, mama! Pa Bože, Lazare, kako ste mi počeli. Vi biste svu pažnju ovoga sveta samo za sebe. I on ima dušu. Ne durite se. Vi ste ovde duže i vi kod mene imate veće simpatije. Da dovede ovu malu. Ma daj, šta će ona u bolnici? Ma mala je ona za to. Svačega se čovek nagleda dok si u bolnici. Evo, opet se ne javlja. Joj. A jeli, profesore, a ko tebi dolazi u bolnicu?
hoće? Ja sam već imao posetu. Aha, nevidljivu. Dok si ti gutao, sondu meni je sestra Anđela donela. Od Aleksandre. Koja ti je sad da ta? Ona moja studentkinja. Čula je da sam ovde, pa eto nešto se prelomilo. Da. A setila se da mi je sutra rođendan. Pa rekao si da je nikad više nisi izgledao. Pa nisam, ali eto, nešto se prelomilo. I... Ajde, vidimo šta ti donio. Neka sutra kada dođe ona. Aj, šta bi mogli da kupe te lupačice? Neki kajš, papir, kravatu, sve isto kupuju. I? A da nije ona knjiga, kako beše, mali car? Nije mali car, mali princ. To sve ribe sad kupuju. Ja sam dobio 4 mala prince dok sam bio u srednju gostiticu. Aj se, gladimo da je mali princ, a? Ima šta da se kladim u ostalom, Aleksandra je netimija od tih vaših sa malim pričevima. A voleo bi ti, priznaj, da budeš njen princ i to veliki. Al pogledaj kakvi si, ne možeš ni mali da budeš. Daj bre da otvorimo, možda ćeš da gepneš pa neće ni da dočekaš rođendan. Sutra kad dođe on. Ma daj da pogledamo. Sestro Anđela. Običaju muško-ženske šale.
maka. Znate, i kad ovde dodirnem, ja osjećam nešto. Evo, dodirite me, molim vas, evo, pogledajte ovde. Stvarno ima nešto. Ako biste vi mogli da pogledate, samo molim vas. Napravila bih vam problem sa mojim rukama tu, gde vi mislite da treba da ih stavim. Kako to mislite? Pa ima magične ruke. Ne razumijem. Nije, zaboravim. Ne ispuštajte mi ruku, molim vas. To delo je tako umirujuće. Vi kao da zračite bioenergiju. Tako ne bih nazvala. A kako bi se nazvali? Pa, pre onako kako je to Bora krestio. Nikada, nikada nisam ni pomislio na to. Ma dajte, Lazare, šta nikad niste pomislili? Kao, loša sam riba, šta? Ne izbirite mi u grudi kada se naginjem nad vas i ne meračite mi zadnicu kada izlazim odavde. Nikada, nikada. Doduše, ne. Da, ali ne na takav način. A na kakav način? Ono kao u snovima? Na jedan suštinski, složeni, takav način. Da, sve dok se ne bih skinula i letim pored vas. Sve sam ja to čula, moj profesor, i primio sam to. Vi ste mene pogrešno razumeli. Znate, ja znam da kad taj bol i to sve prođe, ali vi ste mene pogrešno. Ne, ne, ne. Ja samo stvari nazivam pravim imenom. Ja vas poštujem kao dobrog anđela među ovim sumornim zidovima, da. Sad sam razočarana. Ako sam ja nešto tome doprinao, ja se stvarno izvinjavam. Pa jeste. Ja sam mislila da biste mi vi kresnuli. To je od sekundarne važnosti. Bože, Lazare, koja ste vi cvet. Još malo pa da me ubedite da ste drugačiji. Ja jesam drugačiji. Ja jesam drugačiji. I od kad sam se razbolao, ja imam taj strah, znate. I ja ne znam da li bismo vi i ja mogli... Da bismo vi i ja mogli. Ili šta ne bismo mogli. Vi ne znate da li biste mogli, pa onda ja da proverim. Da budem vaš anđeo, spasite. Sve sam ja to čula, moj profesor. Vi ste mene pogrešno razumeli. Ne, ne, ne. Uostalo, vi ste počeli taj razgovor o seksu. Ja samo stvari nazivam svojim imenom. Uostalom, vaš prijatelj, doktor Jovanović, recimo, nije kao vi. On se nije ustručavao, mada i on imao gomile i gomile lepih reči. Tražio i dobio noćna preporedna dežurstva kada ja, a onda je prestao. Odjedno je prestao. I nema. A neko ga čeka. Vi, doktor Jovanović, ste... Da. Koliko ga nije bilo sramota da zloupotrebi poverenje takve jedne osobe kao što ste vi. Ja ću mu to reći. Nećete mu vi ništa reći, profesor. Ja ću mu reći kad za to dođe vreme. Ja ne mogu da shvatim, on bio tako loš prema vama. Ko kaže da je bio loš? U tome i problem, moj profesore. O, Boro! Boro, ti, Boro! Opa, opa, ajmo, Boro! Boro, jebati ti mater, Boro! Ti, profesore, a? Onda mi se ovi da naspre. Dobro mrsiše o mene. A je vreme za posao? Odavno. I niki nam nije bio? Niko. Pa dobro. Deca su u školi. A da. Bolje da su u školi nego da se lomačaju po bolnicama. A tebi i žene idu u školu. Pa jedi govno, znaš. A ajde da se kladimo da će jedna da dođe sigurno. U što? U život. Pa to ti, ovde ti to je neki zalog za klađenje. Jebote, niko se ne javlja. A dalje moguće, gde su svi? Profesore, koliko je kod tebe sati? Nemam sat, ovde mi vreme ne znači ništa. Ha, razume se. Ovo je odavno isteklo. A jeli, profesore, šta misliš? Nećeš ti posle ovoga? U raju ili u pakao? Meni je sve jedno, ne verujem ni u jedno, ni u drugo. U šta bre ne veruješ? A u te stvari, raj pakao i to. Hoću!
hoćeš da kažeš da ni u Boga ne veruješ? Otprilike tako. Hoćeš da kažeš kad ti, recimo, jednom budeš umro, da nećeš nigde? Pa, ne bih sada ulazio u taj kompleksan problem, naročito ne s tobom, ali dosta si blizu istine. Čekaj, polako. Profesore, ne može da se bude nigde. Nije prirodno. Ne može to, kao sad te ima, a posle te nema nikako. Pa to bi bar ti morao da znaš, školovan si. Pa za to se valjda i molimo u crkvi, onda kad se molimo, ja tako? Ja se ne molim. Pa te... Pa gdje baš na tebe da naleti pored svak normalno ljudi na ovom svetu? Da nije pošla na pešački. Ne je razlik. Pa ti si joj bivši muž, možda ima nekog sadašnjeg. E, samo bio i to trebalo. Ali ova sadašnja? Ma ne bi ona. A sad kad mene nema, sve je moguće. Taj šef sale. A, šef sale. Ma pobiću ih, jebem li im sveži? Pa tak što ću da ih naređam oboje jedni metkom, jebeš mi mater. Pa nije sa njim, nije sa njim. Tego, znaš kako, moguće je da je bio neki poslovni ručak, znaš, i žena se malo zaradila, pa onda legla da odmori i tak, pa kaj sve u redu, daj. Pa da znaš da si u pravu? Poslovni ručak. Da znaš da je to? Pa je li profesore? Pa otkud sve to ti znaš? Ti si možda malo vidovit, a? Samo sam realan. E pa hvala ti. Nema o čemu. Samo profesore, kako god okreneš, niki nam nije došao. Nema nikog. Epa! Opa! Sad! Ujebem, ti živo šta moj sad? Boga, će se slušati. Opa!
prava ne. Sama la, oči moje.
flašku vode kroz sanat. Ima neki problem? Pa ja nemam. Ja imaš ti? Joj, nema. A što mene drago kad ti mene tako na ti? Pa kako da budem na lice nekim ko mi drži za dupe? Ja? Aj sam te držao? No ne. Usto me sramo. Stvarno sam te držao? Za dupe? Mesečario kad sam bio mali, a majka mi stavljala lavore sa vodom kad se probudim da zgazim pa da se ne povredim. Pa sad, možda sam ti u aktu. Lazo, Lazare, imamo posetu Lazo. Anđela, a šta misliš? Jel on sad sanja neku tamo veliku nauku? Jer ko mi, obični ljudi, neke gole ribe, seksi, tako da stane, a? Ja ne sanjam gole ribe. Sanjaš? Joj, stalno. A reci mi, Bikane, šta sanjaš konkretno? Sad, su muški slovi. E, a znaš kak' isam ljudi kad se probudim? Pa ja bi tebi ino čas sanja samo da me nisi probudila. A, mislim, iako si bolest. Pa šta bolest? Koji bolest? Znaš šta sam ja nešto mislio, sestrađa? Meni je sve ovo zato što sam ja krejan. Što imam mnogo krvi. I sad kad ste vi mene tako lepo ispraznili, ja ću sad da budem kino. Znaš kako mi pričao ćale pre šta smo radili? Ovakima ko meni jaki. Uštali pijavice da ih malo sprazne, a posle kinovi! A ti meni, bolest! Majde! A dobro, može se nešto malo bolest. Joj, uništavam! A ovakve le rabo, onda počnem da rovem čim su lati za cigare. Ije, kurde! Šta je to? Pa jesi ti normalna? Kronica u bolnici! Ovo ide bih priču bolesnicima, čitala sam. Joj, s tobom i otrova! Lazo, Lazo, sad ćemo mi malo da pušimo drogu. Žela, da nije on umra. Odem tamo gde je sve drugačije, lepo, zdravo. I nisam otišao. A što? Bio jedan cara. I lep, i visok, i zgodan. Sve znao, sve umao. I neki su govorili da je mafija. A nije. Ja sam ga znao. I mazio me, pazio. Čuvao sve najbolje o mene. I govore da ću jednog dana da postane njegove doktorka. Njegova lijepa doktorka i da će da me vodi tamo gdje je sve drugačije. I baš jednom posle tog izbora da nisam iz Telana, sedeli smo negdje na zvezdan, na oripu.
neki majmun i kucar. U njega. U glavu. A ja, jel kad njegova lepa dotrka, nisam znala i nisam mogla ništa da mu popra. I onda je umro lepi moćni care, a Anđela je ostala sama. Da pomogne nekome kad već nije mogla se odpati. Glupo je, da? Užasno glupo. I onda došao doktor Jovanović. Je li tako? Onda je morao neki da dođe. Aleksandra Makedonskog. Živeo sam Puškina.
Naživao sam Krista. Naživao sam Jimi Hendrixa. Naživao sam Janis Joplin. Naživao sam Marilyn Monroe. Što je to bila riba? Svi koji su ti nabrati jedino njih znaš. Šta bi dao da nam je sad ovde u bolnici, a? Dodirivali. Misli ti i ja. Pa šta ima veze? Važno je da je bilo dobro. Jesmo li ili nismo? Molim vas, hoću da budem načisto sam sa sobom. Ma otku znam, ne sećam se čoveče. Jesmo li ili nismo? Hoću pre nego što umrem da znam šta mi se sve podešavalo na ovom svetu i šta sam sve probao. Da sam te ja poduhvatio, ma znao bi sigurno, a? Dobro jutro. Dobro jutro. Kome je to danas rođendan? Vojkare Rabić. Zaprati i ljubi. Sretan rođendan. Sestro, čekaj malo. Meni je rođendan za 2 meseca. Mogli bi da kontiramo? Pa mogli bi. No. Meni happy return today. Da jebi ga, šta je sam to? Malo trećeg povrataka danas. A što povrataka? Pa mi nigde ne idemo da bismo se vraćali. Tako, samo kući sutra, prek sutra, a? Ima li neko muško ovde noci, a? Ajde ti vas.
si li mrtav. A ti? Ne zna se. Jao. Posle ovog tranžiranja, meni je postalo sve jedno živ ili mrtav. A koliko su te? Jao. Boga mi, cijelo kilo i po. Nije to, nije to ništa za tebe. A tebe su nešto kratko. Otvorili i zatvorili. Znaš, Lazo, sad kad sam se budio iz ove narkoze, sanjao sam. Kao ja sam ti, a u stvari nisam ti, nego sam ja i držim katedru. Ajme te. E, ovako, držim predavanje, a prvi red se diše, ti sa onom tvojom studentkinjom i držite se za ruke. A okolo, ja, sve studentkinje. Sve studentkinje do studentkinje. I sve vatiju zabeleške i gutaju mi očima. Joj, ja, vezem, kiti. Pamet mi na uši izilazi. Ja, samo imam jedan problem. Kad neko od nje pljudi prekrsti nogice. O, pa im zašlušte suknjice. Jao, pa im zapucketaju čarapice. A ja onda počnem da trokiram. A one sve koze i nadprekrštaju nogice. I ja onda trokiram i trokiram. E. A onda se pojave Vukica i Gordana. Znaju za ruku pod ruku. I one matiju zabrži. A ja onda prestanem da trokiram. I mnogo mi drago što su zajedno i što vide koliko ja znam. Ja predajem, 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 prezembre. Da je to dobro, ja ne bih bio sada ovde. A znaš šta ja hoću? Nasnujem na javi. Na javi. Šta? Hoću da odemo kod tebe, u tvoj raj. E? Da zakoljimo jagnje. Ne jagnje, vola. Zeo vola. Da ga jedemo. Da ga jedem. Kao što ga nikad u životu jeo nisam. Onako rukama. A mast? Mast se slivan i zlatan. Baš me briga što to nije lepo. A onda promenimo kafanku. A šta fali mom raju? A ne fali ništa, nego promenimo kafanu da razbijemo neke mangupe, da razbijemo neku kafanu. Znaš, nikada se nisam potukao. A sad hoću to. A onda se vratimo kod tebe u tvoj raj. Da pevamo sa onim tvojim pevačicama. Pa možda i moglo. Ali sad ne verujem da će da može. Znaš, ovi su mi tražili adresu i podatke o onima koje treba da obaveste o onome što treba da obavesti, znaš. A ja nemam nikoga. Pa sam im
ostavio tvoju adresu. A koju? Onu. Eto sad, ne verujem da ću da budem tamo. A samo me, samo me malo nešto bolelo ovde, ispod rebara. Ej, pa meni, meni bre nije bilo ništa. Da nisam bre došao ovde, ja ne bi umro. Da nismo došli ovde, ne bi bilo ni anđele. Jesi li ti stvarna ili ono ko što pričaju da se nešto pojavi pred ovaj naš put? Hajde polako da se plovi. Jer već vreme. Valja lepo otići. Ako nas ti voliš, nema veće lepote. Da sam znao za tebe, ja bi umro odavno. Da ponesemo nešto. Tamo vam neće ništa trebati. A ti kažeš da tamo nema ničega. Zajemo se.